I pozdrav svima i dobrodošli u novi video i prvi video o telefonima, ja mislim, ove godine. I to dobra vest za kompaniju Xiaomi, a i za sve one koji vole Xiaomi i vole da prate novosti oko Xiaomija. Sponsor današnjih videa je dobro poznati SCD Key website na kome možete kupiti Windows ključeve jako povoljno. Potrebno je samo da potražite verziju Windowsa koja vas zanima. Ja ću Windows 10, kliknite na Buy, zatim unesete kupon kod SKBK kako biste ostvarili dodatni popust. Nakon svake kupovine ostvarujete i bonus poene koje možete koristiti za još veći popust. Cena Windows 10 Pro na ovaj način je ispod $15. Nakon ovoga možete tokom instalacije uneti kod kako biste aktivirali Windows ili ga možete aktivirati kroz operativni sistem. Dakle, mi smo prošle godine pratili priču oko nekih kao pokušaja da se tu nešto zabrani, da se proveri da li Xiaomi stvarno skuplja neke podatke pa ih šalje centrali ili ne. I Litvanija je bila jedna od prvih zemalja koje nešto se popunila i naravno na taj zahtev Nemci su odradili kompletnu bezbednosnu proveru, dakle ozbiljnu bezbednosnu proveru i došli su do zaključka da Xiaomi poštuje sva pravila i da nema nikakvih problema što se tiče, da kažemo, špijunaže. Međutim, ovo se odnosi na telefone koji su na evropskom tržištu, odnosno nemačkom tržištu. Tako da ne znamo baš da li je isto sa svim telefonima drugih tržišta, nadamo se da jeste i svakako je dobra vest. Znači, njihova bezbednosna agencija BSI je došla do ovog zaključka i objavljeni su praktično ti podaci da je Xiaomi bezbedan i da je sve ok. Tako da, sa te strane, super vest. Da li će to nešto uticati na Ameriku i američko tržište? Amerikanci su jednostavno u tihom ratu sa Kinom i to je jednostavno stvar koja ne verujem da će se promeniti brzo i radit će sve i svašta kako bi jednostavno sputali Kinu, jer su napravili veliki problem, a to je da sve im se proizvodi u Kini, a oni hoće nekako da se ljute na njih, ali da ne ulazimo u taj geopolitički deo. Dakle, Amerikanci imaju svoj problem i dosta će biti ovakvih političkih poteza nepopularnih sa njihove strane da će zabranjivati nešto, iako pričaju da se zalažu za kompletnu kooperaciju između svih i tako da smo svi drugari. Tako da, što se tiče Xiaomija, ovo je dobra vest i Xiaomi se naravno zahvalio i rekao je da će naravno da poštuje sve evropske zakone i da svaka druga provera je dobro došla itd. itd. Tako da, to je za sada jako, jako dobro. Tako da, eto, to je super što se tiče tih zabrana. Za sada je Xiaomi bezbedan. Da li će neko povući neki dodatni politički potez, to je druga stvar na koju ne možemo nešto da reagujemo. Vidimo šta se dešava u svetu, da političari pokušavaju da sputaju odluke suda i tako dalje, ali to je jednostavno situacija u kojoj se mi trenutno nalazimo što se toga tiče. Tako da za sada svakako dobra vest i dobro je za korisnike da znaju da eto Xiaomi ne špijunira i mogu da budu mirni. Sad što se tiče Xiaomija, ova godina počinje interesantno, naravno, izbacili su Xiaomi 12 seriju telefona, koja pre svega dizajnerski po meni jako lepo izgleda, nekako izgleda kao da je Xiaomi sazreo, izgleda kao Samsung kada je počeo da pravi onako dobre telefone sa dobrim dizajnom, tako meni ova serija deluje mi kao da je Xiaomi sazreo. Jako je dobar dizajn, pre svega, lepe su boje, telefoni su tanki, što je opet sada nekako čak i retkost, moduli kamere su nekako lepo raspoređeni, stvarno dizajnerski, jako, jako fino odrađeni telefoni, OLED ekrani Samsungovi su tu, što je naravno odlična odluka. Ekran običnog modela je nešto manji, to je cele dimenzije telefona su nešto manje odnosu na prethodnike, što je veliki plus što se mene tiče. Biće naravno novi Android, novi MIUI, Snapdragon 8450, to je u stvari Snapdragon Gen 1 na 4 nanometara, dakle super procesor ide uz njega, 8 GB rama, pa sve do verzije sa 12 GB rama, 50 megapiksela, 13 megapiksela, 5 megapiksela su kamere. Sada, to nije jedini model, znači imate i Xiaomi 12 Pro model, to je već jako, jako ozbiljna mašina. Prvo imamo LTPO ekran, što je po meni velika, velika prednost u odnosu na obične OLED ekrane. Zašto? 120 Hz, ali 120 Hz kada vam treba 120 Hz, a ne 120 Hz uzalud dok gledate u belu pozadinu. Dakle, to je najbitnije, pogotovo zbog baterije i plus sad ovaj telefon je još veći, ovdje će biti odlična baterija,
Tu je Xiaomieva tehnologija brzog punjenja, znači onih kao 18 minuta do 100% na 120 vati, neverovatno. Ovo će biti apsolutno vrhunski uređaj. Što se tiče kamera, ovdje je malo drugačija situacija, mislim da je dosta bolja. Zašto? Pa zato što su kamere 50 megapiksela sve tri. I ova standardna kamera, i telefoto kamera, i ultrawide kamera, što će verovatno dovesti do toga da ovaj telefon pravi dosta bolje fotografije od obične 12-ice. Što se tiče nekih cena, između 500 i 600 eura bi trebalo da bude 12-ica, zavisi koji model, pošto imate 128 GB, 256 GB, 8 GB RAM, 12 GB RAM i tako dalje. I ovaj model bi trebalo oko 650. Sad ja verujem da će to kod nas za 50 do 100 eura da bude skuplje nego ove, da kažemo, svetske cene. Ali obično Xiaomi kad izbaci neki lansira novi telefon ili da neki popust na početku ili obično uzmu i daju neki uređaj jeftinije uz to ili besplatno i tako dalje. Tako da mislim da će ovo biti jedna jako lepa onako opcija gde opet još samo taj software malo da unapredi Xiaomi, bit će jako blizu Samsunga što se tiče celokupnog iskustva korištenja telefona. To je jedna stvar. Druga stvar, stižu nam i novi Samsung telefoni, tako da bit će interesantan početak ove godine. Tu je naravno i OnePlus i još neki drugi konkurenti koji se spremaju za lansiranje telefona baš početkom godine. Tako da eto, sveukupno dobar početak za Xiaomi ove godine. Vidjet ćemo kako će proći prodaja ovih modela. Vidjet ćemo naravno da nabavimo neki i za test, pa da vidimo odnosno na prošlu godinu koliki je taj napredak. Tako da pišite u komentarima vaše mišljenje, ostavite naravno like, pa se vidimo u sljedećem klipu.